Ajde ovamo idi. Šta je ovo? German bloodline. Još jedan plaćen, da kako? Da. Aj, Maksi. Bravo. Ali ti idi s ove strane. Da ne snimam dupe. Ja ću ovako, Da. malo da... Ne, možeš ovamo. Da ću ovako. Nem emlékszek, te hülye fasz. Tako je, Maksi. Do fora. Treba da časti. Za ovo se časti. Da, just. Aplauz, aplauz. Just